Ja mogu da vi se predstavim, da pretpostavim kao majstor muzikanta, mogu i kao običan građanin, kako zahtevate. Kako kao majstor muzikant? Pa sa bas. Ja sam burduš, bez oca i majke. Sudbina me rastavi od Rajke. Rajka je moja bivša žena što je pobegla sa Limara. Ime oca? Pa moj pokojni tata se zvao Rista. Zanimanje? Pa isto kao i ja, brate. Muzikant, basista. Razlog vašeg odlaska u Švedsku? Za sve to su krivi Rajko i Cane. Od kako su se slikali na televizor, digli lovu, ušli im pundravci u uši. Koliko ćete se zadržati u Švedskoj? Pa ja ne znam, ali ja bi za stalno, ako može nekako da se udesi. Onda morate preko vašeg biroa za rad u inostranstvu. Kaki biro, kaki bakrač? Pa putovo je u Švedsku moj sinovac. Ko? Joca Čvrga. Zašto ne pokušate u nemačkoj ambasadi? Oni primaju nove radnike. Ja u nemačku ambasadu. Prođuš i ove naše muke. Vidiš, brat slatki, niki nas nije zapišao ni za suvu šljivu. Svadbe i vaša, blato i sirotinje. Ljudi volu da po nizu, volu šta im može. Došli posle oni sa televizora, onaj Žika Lazić. Priči, kažem, mi ispričamo kako je bilo nakon, da nam bude lakše, da se zezamo uz čašicu rakije. Ovaj mi lebaca kolaž i šta sa, počne da nas pale. I to nim presjeti. To bi onaj gora kolaž što ja strepim svako jutro kad se probudim. Teško je da će se ostvariti taki komunizam kakih sam ja zamišljao. Da svi budu prijatni. Da se čovjek ne pati po zimu i da ne samuje. Čim brineš što nije komunizam? Vijesti da smo se patili dok nismo imali lovu i Rajku i Cani, ja ne kažem. Ali opet, bili smo dobri. Cane valj. Kad ti je sve potama, ne možeš noge da pomeriš. Ko da te zakovali za ovu crnu zemlju? I tako opet, ništa. Ništa nema od komunizma. Samo mi smo od mečke utekli, hvala Bogu, hvala Bogu. Ali od ovog što ne snađe, teško da će utekli. Od ove televizije i od ovog sveta što ide za nas, ki za mečku. Od ovog sveta što razdvoji nas trojicu, što nas zacrni za ceo život. More, idem, pa makar di, u Nemačku. U Nemačku. Pa šta? Ono je da su mi Švabe streljali decu. Pa to su bili fašisti. Fašisti majke i Gaspar. A sad je nešto drugo. Sad je kod Nemci mir i red. A ta, Rajka Rajčica, to je moja žena. O njoj sam mnogo pesme napravio. I kako smo se voleli, i kako smo se uzeli. Kako me prevarila i ostavila. Ceo sam ja taj nemoral moje žene opevo. A imate ime od orkestra?
La Campanella. Jeste, lepo. Lepo, Boga mi, La Campanella, lepo. Daj mi jednu cigaru. Cigaru nema. Majstori, lepo svirate. Pronašli ste svoj stil, što se kaže. Ali bez pevačicu ne može. Kako to stevice, majku mu, pre? Znači tako, nož u leđa. Nisam ja u pitanje, troje dece čeka leba. I uz leba. Mogu da ve udenem kod Miću Belotrepca, ali sa pevačicu ovako ne ide. Nemoj tako da ne ostavljaš, ljubim te ko brata. Pa ako smo umetnici, nismo barabe. Ma deri koža jedna. Stoj, stoj, stani, stani! Ustali te murtva. Svaki dan, svaku noć, tražim te, zovem te. Svaki dan, svaku noć, tražim te, zovem te. I u snu, kao pre, grlim te, ljubim te. I u snu, kao pre, grlim te, ljubim te. Ako znaš, zašto si otišla? Ako znaš, zašto si otišla? Stojte! Majstori! Sve ću da bijem i dubijam, jer bo sam da raz tako rešio, jasno? Jes ti gledao film kad budeš murtav i beo? I još ću svojima kaze što sečem plek. Uši da mi posečem! I naređujem da publika napusti lokaciju kod Miću Belotrepac, što je ovo kupio za jeftine pare od Doma kulture. Pa... Pazi mu! Ne može to tako u Jugoslaviju. I odšli do onaj bradonja što se fali sa veštačke ruke od kožu, prvi da pusti lokaciju, jer bo sam nezgodan karakter. Nisam dobro čuo cenjeno ime. Jel men? Rade Lazić. Sin pokojnog Žike Lazića, Bog da mu dušu prosti. I selo Lozovik, a kuj si ti? Ja sam Zvonce. Koji? Prvi Velter momak za Srbiju. Valter? Velter, Burazirov. Ej, to me zabole pištolj, zato tvoje Valter. Pa pusti mi krv, sestru ti! Hoćeš među oči, a? Udi ga, gospod Velter, bajke mu ga spali. Samo da si izvadi, gospod. Ajde, gospod Velter, ustanu. Vrati ga, Velter, vrati ga. Evo ti ga sunda. Ovako bi učeljaci. Čekaj bre. Deć. Dišaš bre. Ne. Čekaj.
Hoću ona da peva, jer ću da lemam sve od reda. Jasno? To je moja žena, s oproštenjem, stalno. Rajka. Nemoj da je diraš, majstor Limar. Kad je ljubim, to mi je sve. Pevaj, bre. Sve. Vidi je. Što ona da peva, majsto Rade? Zar ti nismo dosta mi, nastrojica? La Kampanela, druže Laziću. Samo ona! Ma nikad nije pevala u kafanu ovog mi pečeta. Rajka, aman, Rajka! Daj mi čašu rakije. Čula sam na radio. Dostavljaš ti.
Koji si ti i odakle si? Kako ti je ime? Ne umiješ da govoriš, a voliš bas. Daj ga. Šta je? Najurio te limar. Ne možeš ti da vek vekuješ niskim. Prokleta si. Ciganska krv. Naviklo to da skita. Čekaj, Burduš, ne dajemo sad isti lebac. Hvala Bogu, hvala Bogu. Gorak mi je onaj što sam izeo s tebe, ovde stoji. Znači, najurio te limar, pa te pratio kod mene. Dobar je limar spra mene. Pazi me. I kad meni je oštro izbio onako sa dlan jedan put nedeljno. A i ti si Burduš bio dobar, ne mogu da grešim dušu. Pa kad je dobar limar, šta tražiš ovde kod Burduša? Pare, Burduš. Pare? A? Nije mnogo. 200.000. Pogrešila si adres. Pare se traže u državnu banku, a ne kod mene. E, propao svet načisto. Bila sam ti žena, Burduš. Pomagaj. Ako mi sad odrekneš, gotovo je sa mene i moju sudbinu. Kuvala sam ti, peglala, prala, pošteno te služila. Šta je za tebe 20.000? Ako mi ne daš da znaš da ću oskočim u reku. Pa što ne ripiš je dare da si kurtališan bede. I da imam, ne dam. Imam, ali ne dam. Jedan sam ti mi raz dao i šta sa? Hoćeš i drugi? Eve ti ga na. Nisam trebao da dam, ali ne vredi. Ko da mi je svraka mozak popila, majku mi. Lova, imam, ali ne dam. Tako? Tako. Šta je slepci, šta ste zinuli, ne igra mečka. Rajka, rajčice, najlepše devojče. A i onaj Rajko i Canje, ko da ne znaju da od muziku omekšam ki stari lebac u vodu. Burduš, Burduš. A mi, čergarke, uvek nekud idemo. Volela sam te, Burduš, dok sam te volela. Al si bio nejak da me zadržiš, da me ne daš. Limar je stojeći majstor. Ja mu crtam cvetići po pleku i farbam u crveno, plavo, žuto. Posle on reže se one makaze, pa kiti verande, kapije. Gdje god pođemo, ja vidim svoje plekane cvetiće. Šta vi čoveci? Jaki ste
dok me žena gleda iz daleka. Posle isto, kad ne možeš ništa, ti udariš. Jel to sudbina? To tako baš mora da ispade posle pesme, posle milovanja. Burduš, Burazeru, pa gde si bre? A gde su ti ona dvojica? Ljubim se da mi pitaš kad te molim. Zašto, šta je? Otišli su solisti. Ama neće dugo. Ima da crkavaju po tuđi plotovi kakav su život odama. Hotel Jugoslaviju. A gde si na kvartir sad? Ja sam kod kafane Beli konj. Evo ga mi autobus. Kod Drinu u Mandolinu. Odmah tu iza mosta. Dođi! Odmah tu iza mosta. Hoću, doći ću. Zdravo! Ne bi išla na rad u Nemačku da znam ovde da nemam leba da jedem. Zar moj brat izišao iz rata kao kapetan prve klase? Pa sad ja da idem iz otadžbine. Nikad. Ti nemoj da mi slinišeš, čuo. Na rad u Nemačku. Nije to za rad, nego za ljudi. I šta sa? Rajko i Cane se zaboravili. A kad se opečate, ima da bude kasno. Da ti nešto kaže. Pa šta ima tu za šaput? Pusti me, sestro. Nisam ja za kafu, ka znaš da nisam. Lutam, pijem, tugujem, sve zbog tebe patim. Kuda? Ode od mene, rajka ljubavi. Izgleda smo se pobrkali u sudbinu i sa računi. A njoj je do bezobraznog. Burduš, telefon! Za mene? Ako ti je ime Burduš, onda je za tebe. Ciganin sam ja. Pa, sestro Drino, ko zove i zašto? Neće da kaže. Osim moga basa, starog drugara. Telefon za mene. Za tebe. Za mene. A šta se čudiš, brate, za tebe? Osim moga basa, starog drugara. S pesmom druguje, s pesmom tuguje. Pesmi ljubav duguje. Stari cigani, svi su pomoći. Da ga tiraš kaj sa pola duše. Sa pola duše, javni. Alo! Nikog, nikog, nikog... Ti si ja? Ja sam Rajko. Ha? Rajko. A tvoj Rajko. Nikog, nikog... A, ti si! A ja mislio neki važan tasa iz ambasadu. Kad te nauči da upotrebljavaš ovih telefoni? Pa sigurno. A? Hotelski gost! A nemoj da ga diraš kad ti kažem. Nabijem te. Ništa, šalio sam. Šta? Šta je potrebno? Da idemo večeras u pozorište na Judiciju. Kako pozorište? Pa mogli smo da odemo kod Mileta Varvarinca po čatu. Sad se ga vidio na mostu. A? A on ti kazao za moj kvartir. E, sestre, mu gdje. A? Trajiš? Di da sviramo lotalno? Bolje sad da me nisi ni zvao. Ja da svirim u pozorište, niti znam, niti umem. Nemoj da diram. A za note, bolje da mi nisi ni zvao, jer ti znaš da možda mi se omakne neka gadna reč. Nemoj bre odmah da se buniš. Alo, alo, Burduš. Ej, Burduš. Alo, alo. Pumaj. Rajko, Rajko, šta si ti bez Burduša? Ništa. Nula.
A šta se i on pravi? Šta je pa on, burduš? Jedinice. Kec. E? Ali nula uz kec, to je 10. To je već nešto. Vidite. Happening nego šta, leti Cane, happening Jugoslavija, to. Nema više ajde Cane da sviraš u kafanu kod Miću Belotrepca. Hoću, kako da neću, hvala ga za Mićo, može kako voliš, a to ne, nema više. Happening u redu, pozorište, umetnost, molim. Zato smo se borili. Izvolite gosim Cane, druže Cane, leti Cane, hvala Cane. Vi ste pravo pozorište. Narodu su potrebne poetske komunikacije. Ne veze. Kolega Burduš, opet audicija. Ali ambijent, savršenstvo. A audicija. Ljudi, šta napraviste ovo? Rekao sam jednu pevačicu, vi doveli tri. Pa zar malo? Šta da radim sa njima? Da si isproba roba. Daj mi nu cigaru. Na. A nije, ne pušim tu. Tri pevačice ne može da izdržava jedna beogradska skadarlija. A kamo li Mića Belotrepac? Znate da je čipav na paru. Pa mi će ti zaberemo najbolju, bar umetnost nije zezanje. Pardon. Pa kako ćeš Cane jednu da dižeš na mirkafon, a one drugi dve da sabiješ u crnu zemlju? Tako je, Burduš. Ti će ti duš. Ma nije zgodno, momci, ali se mora. Izaberite pevaljku pa da sklapamo ugovor sa Miću Belotrepca. Nema se vreme. A ovo su moja deca. A ovaj mi najmlađi tanak s matematiku na majku. Aha. Jel može? Opa! Mi smo spremne. Ajde, ljudi, izaberite najbolju pa da sklapamo ugovor, nema se vreme. Ajde da se radi. Pogledaj ga. Izvolite. Izvolite, na bini. Hvala. Sebi ruke. Opa. Veži, a mikrofon, gde je mikrofon? Znate, vrlo je nezgodno bez mikrofona. Joj. Samo da vi ga uključim. Jedan, dva, tri, četiri, sedam. Ko je to rekao? Šta? Darling? Zlobnice. Nemoj da podjebavaš, Cane, treba da se radi. Lepotice moje, najpre da vidimo koja se najbolje uklapa u orkestar. Nema veze. Prvo dve, tri reči o sebi, a posle pesma po izboru. Jel jasno? Samo da vi šanem nešto. Da, da. Posle, darling? Cane! Opet počinje staru pesmu. Ma uvek ista pesma. Jao, ko smo Cane. Pogledaj ga, Rale, ljubim. Ništa ne vidim. Jao, strašan je, mame mi. Puh.
Ja više volim da pevam nego leba da jedem. Opa. Šta je po želji? Nije važno, mi smo univerzalni orkestar. Kako nije važno? Zna se da narodna pesma drži kafanu. Ako hoće sesto slatko u naš orkestar, a ti onda za narod i uz... Ostavi baloni iz usta. Živ ti ja. Ljubav, ljubav. To. To. Cane, se. Se ne može ljubav, ljubav, sveće je najlepše na ovom svetu, ljubav je sve, sa njom se rađa, sa njom se mre, na ovom svetu, ljubav je sve, sa njom se rađa, sa njom se mre, dođi ljubavi i radost donesi meni ti, dođi ljubavi i radost donesi mi. Proleće, kad mi dragi daruje poljupce, na ovom svetu bez ljubavi tužan je život, tužni si sni, na ovom svetu bez ljubavi tužan je život, tužni su sni. Dođi ljubavi, a? I radost donesi meni. Nije da nema dobar glas, ali nije to pesma i muzika ljubavi, za lumperajku rale. Nemoj tu činjenicu da zaboraviš. Boljka je opasna, kad se voli, tada se oprašta. Zato mom dragom sve praštam ja, jer samo njemu pripadam sva. Zato mom dragom sve praštam ja, jer samo njemu pripadam sva. Dođi ljubavi i radost donesi meni ti, dođi ljubavi i radost donesi mi. I vama, devojče. Zvrduš, nikad se ne zna gdje se domaniš. Strašno si lebavi. Bez veze. Ajde bre, deco. Ajde bre. Ma neću, ajde. Ajde, nemamo vremena. Ajde, ajde, suro, ajde, ajde. Bez veze. Kaže meni delovođa tu iz sela. Lepa lutko moja. Što ne vataš prvi voz po Radio Beograd? Koleginice, šta ćeš da ni odsvrkućete? Volujem. Tugujem. Ja. Moja pesma, za srce me vaća, tu. Kome pričaš? Yeah.
to. To, sjesto, vidiš Lale, peva iz duši. Ostalo. Bravo! Ljubi ga, Burduš. Ti si naša. Vidiš, odlično. Burduš provocira. A? Šta se to hoće ovaj gledek? Šta kaže? Šta hoće za me? Drugarica Barbara još nije pokazala šta zna. Ćuti, ti si bila sjajna. A to li je? Uvrbaj sad ne malo i da prikočim. Reći nam pari posao, opet će spadne neka guda. Barbara iz Skoplja. Kad sam prošle godine bila u Veneciji da se snadem sa garderobu, priđe mi jedan talijen. Fantastiko. Fantastiko. I on sve nešto oko mene, bez veze. Može li ono... Tendrčak? Drama će se zvati... Muzikanti. Šta je ovo? Happening. Šta će da bude? Igrite, pevajte. Oj. Izvinite. Jel može po jednu cigaretu za mene i gospodina Burduša? To. Tražiti od publike cigaretu. To. Bravo. Pozorište je potrebno publici. Kao cigarete pušaču. To. Pa da sviramo, braću. To se traži. Ajde, ono, asamblesa, asamblesa. U asamblesa. Boga mi, dobro je. Sada i da. Daj mi sunca. Sjajno. Da se skinete, nagim. Dosta! Sam vas bilo. Da sam juče umro, ne bi znao šta će da me strefi. Ar sam blesan. Zar sad vidiš? Vi da čutite. Vi ste outsider. Ko sajder? Majke ti ga spali. Vi ste ljudi po jednom čovjek srce od živu mečku. Ja! Pa zandalo ti tvoje! Ja! Meni to da kažem! Joj! Meni! Pa rabo jedna! Ti što izvodiš to na binu.
Do ovo naoružanje Rajko nismo imali. Pobili bi svi fašizmi. Sila! Vidi ga! Rajčice, najlepše devojke. Hoće ti presedne pesma ako ti ne iđe burduš? Znaš kakav je nezgodan scenarij kad se spomene Rajka? Ja ti kažem. Pa da li se menke cane, napuni mi košulju. Koleginice lepa ima keca karu. A vi da ćutite, gosne cane? Vrati kartu. Sifaraki. Moći. Ma opet viriš, Rajko. Pa, a ti što si ukrala, popa? Krstite se. Šta je bre, da nisu vampiri u sred podne, a? Tebi do zajebancije, a čovek morta. Koji čovek bre? Čekaj bre, buduš, koji čovek? A? Daj. Pola kile rakiju i neku salatu i jednu papričicu. Tuga tera na glad. Evo, to mora će lipše neko kuće kad burduš časti. Davaj grgi za duš. E, grga. Grga trubaš. Ode naš grga. Grga, grga. Nije se pazio ja. Hajde, kolega Rajko. Mrš, mestri, razlaz! Što je sam? Kud baš sad kad imam sve slike? Tu jebim! Bez veze. Inače imam loše karte. Bežiš tu praćku! Mrš! Od čega umre grga? Od smrta. Grga, brat. Brate moji kolega, gledam te kao mrtvog i ne mogu da zamislim da si mrtav, a mrtav si. Pa mi dođe da viknem u staj grga, brate, treba da se radi. Bre, težak ovaj grga. Čuti, bre. Mi smo došli na ovaj svijet da pravimo veselje, a ne da pravimo žalost da narod plače za nas. A i da viknem u staj grga, brate, treba da se radi, znam. Ništa ne pomaže. Sad si pao u tuđe ruke. Jes da nisi stvorio koegzistenciju za svoju decu. Ali nemoj zato mnogo da se sekiraš. Jer svi ćemo mi za tobom. Neko pre, neko posle. To još niko nije izbegao. A za ono što si rekao Ljutinu da će mi jede žito. E, veti ga na. Hvala Bogu, nije se ispunio. Sada radim sa Rajka i sa Caneta kod džuzlu u motelu. I tebe smo planirali. Ali nas napusti. Kako te nije bilo žao, slatki grga, brat? A dok će da radimo, jebem li ga. Vidiš i sam kako je vreme došlo. Juče živ da nas murta. A seć se grga, brate. Svirim ja pa stanem, sviriš ti pa staneš. A malaga gluvi trpa pare času, jedan čas u drugi džep, kad ga ne gledamo, spusti u nedra. Krade gluvi. A ti me gađi sa nogu. Slatki grga, brate, ti me gađi sa nogu ispod astali, kažeš, ne daj majkovu poljubim gluvu, nego da delimo na tri ravna dela. A ja ti kažem da će sve to da bude u redu posle programa. A ti mi ne veruješ, nego mi pcuješ majku kajšarsku i kažeš da se dogovorio sa gluvog malagu da te zacrnimo.
E, slatki drga, brate. Sad kad vidiš gluvog malagu u onaj svet, u raju ili u paklu, ja ne znam gde se nalazi sada. Pitaj, glupču, pitaj, molim te, glupču, da li je delio od ukrađenog bakšiša sa burdušom? Pa ako kažeš da jeste, a ti mu onda pljuni u lice u moje ime. A da si bio veliki umetnik, bio si. Pamti mi sad, kad si pošao u sabor, u dragače, pa sam ti pozajmio jednog crvendaća, jest da mi nikad nisi vratio, ali nije važno, nije važno. Važno je da si bio prvi među svi trubači. Pa kad si se pojavio na televizor, a ja kažem, alalvera grgo, ušao si u istoriju, dok je truba ima da se pominje tvoje ime, sa nas basisti je nešto drugo. E, slatki grga, brate, kad već moraš pod zemlju, nek ti je lak. A ako ima tamo gore da je bolje nego ovde dole, javi neka. Ceo svet se dao u neku otimačinu. Da znaš, burduš, da to ne sluti na dobro. A? Ne kaže se džabe otima kao pred smrt. E, kad bi došao taj sudnji dan pa da se vidi ko je bio ko i zašto. A mogli smo da krenemo na turneju. Sa Rajku smo kompletni. Sad bi nas primili u koji hoćeš hotel. Neću ja nikom da kvarim sreću. Pa ni limar. Stani, bra. Gde ćeš? Stani, molim te. A i za našu svirku je kasno. Cane lumpu je dano noćno. Ostavio harmoniku da mu izjedu miši. A i ti ste note. Nema ovde više života za burduša. Ne mrdaj. Joj. Ljubi, ljubi, čika burduška. I da slušate vašeg tatu. Kak je tak, je vaš otac. Pa zbog. I moj da zameriš. Bolje da se pominjemo po dobru nego po zlu, brate. Sve sam se nadao, burduš, ali se nisam nadao da ćeš da vadiš pasoš za Švapsku. Zar toliki zor za vreme okupaciju, a sad im ideš u državu. Burduš, sekire, ljubim te, sekire. Kasno, Rajko. A osim toga, ti znaš da mene ne drži mesto. Ne sekiraj se, neću ja dugo kod Nemca. Će da pobegnem kod naših, da pretpostavimo saveznici, Englezi. Pa zbogom, Rale. I da čuvaš u tvoj zlatnu dečicu. Moju sudbinu znaš. Ako nešto zatreba, burduš, javi, da ti pošaljem te. Ne treba ništa. I pići nam, čika burduš. S Bogom, čika burduš. Nemojte, djeco, nemojte. Uredit će, tata. Gde vozim? U hotel Jugoslaviju? Momak, pravac Lozovik. Tebe, ha?
vidiš. Šta hoćeš? Šta je? Ne brinj, aj. Kaži kad te molim, ako imaš neku želju. Ništa mi ne treba, Burduš. Sve sam u životu stekla s ovim moji 10 prsti. Da ne kažem što stalo. Nemoj sve to da mi pominje. Svaki od nas ima neku fleku. Pa jes. A na radnju da mi paziš. Oči. Pa kad se vratim, ako se vratim, dušu malo da odmorim. Hoću, Burduš, kao zenicu oka svoga. Pa za kafanu da ne brineš. Ako tamo ispadne neka kafana sa veliku zaradu, javi nekako, pa da se ortačimo. Hoću. Čim se ukaže taka neka prilika, ja odmah šaljem depešu. A ti vataj prvi voz. Brzi. Hoću. Zdravo. Ajde, zbog. Sećam put. Zdravo. Nazirajte. Doktor, hoću jednu cigaru. Ti znaš, Gavrana, da ne pušim. A gdje je karta za spavaći vagon? Jel si izvadio? Sve? Onda. Karta prvog razreda iz spavaća kola Beograd, Minhen, Hauptbahnhof. Au, majka. E, pa zdrav! Zdrav! Piši! Doktore, kako se kaže lebac na nemačkom? Brod. Brod? A kako se kaže ljubav? Libe. Libe? A kako se kaže sloboda? Sloboda? Freiheit. E, šta ovo bi s nas, doktore? Šta se desi? Život, Gavrane, život. Onda jebem ti život. Vidao sam majstor Caneta. Di ga vide? Ušao u taksi s tri devojke. Ja ga pozdravim, a on me pitao, dakle se mi poznajemo u razredu. A ti? Podsjetim ga na onu lumperajku u Požarevcu. Je se sećaš, Gavrana? Kako to ono zovu? Burduš. Burduš. Kako da se ne sećam? Kad si ono išao u Rikverac prema Ljubičevskom mostu, malo da nas pobacaju u Moravo. Šta je teo? Da ga vozim. Dok? Do neke kafane gde svaki dan lumpuje. A di je ta kafana? Kod železničke stanice. Kod željeničke stanice. E, vozi me pravo tamo, doktore, kad te ljubim. Znaš da još ne mogu da se osvesti? Zašto? Pa iz čega smo počela, a sad naše ploče, loba, jom. Televizija. E, kad ovaj drkađija potroši lovu, idemo u Split, važno. A, Barbari, da ostavimo Caneta, pazi majku. Jao što me nerviraš, šta će ti taj šalabajzer? Imam problem. Kakav problem, darling? Koju od vas tri da doberem za verenicu? Ja, pa nešto ti, ja ličim nigde imaju ploče, ja sam od tebe. A ja imam umetnost. Ostavio si harmoniku, od čega misliš da živimo, hm? Doći ljubavi. Happening. Max? Max je samo prelazna etapa. Samar to proleće. Što kažeš, darling? Ne razumeš. Mnogo daješ na muzikanti, a to nije ovdje. I ti mnogo vadiš iz moj džep. Imao sam 5 po 10, a sad ništa. Samar to proleće. Nema veze. Na ovom svetu
Šta mu je? Nemoj sa taj lastiš cestu. Koga je gospodin pitao da li je slobodno mesto za naš sastav? Cane, ja ne bi došao, ali mora da bude kako dolikuje. Samo da se pozdravimo kao ljudi, pa neka ti je prosto. Jao, kako je sladak, došao da se oprašta. A gde putuje Lap? Je li za Lapovo? Tebe ništa nisam pitao. A ti, Cane, radi kako te uči tvoja pamet. Samo ovo neće ti spadne na dobro. Ovo je velika varoš, Beograd. A mi smo mali ljudi, muzikanti, sluhisti. Beograd je moja varoš. Ovde se ja pitam. Ovde ja drmam. Aha. Drmaš, drmaš, ki majmun plot. Koga to gospodin naziva sa majmunom? Mene? Zaboravio si, Cane. Mnogo ti je kratko pamćenje. Možda se izmeri sa noka. Pazi šta govoriš. Nemoj da se rebriš ko mačka na džigericu. Koga ti, mandove, sunce ti najebem, nazivaš sa majmunom? Bezdam. Neću da se bijem. Neću. Sam ću. A tebi nek je prosto. E, moj drugare, prođe i ova nova godina. Sad će podelimo pare, da odemo svojim kućama, pa da provedemo novu godinu sa našom dečicom. Izvini, molim te, Burduš. Ništa, ništa. Sve zbog tebe patim, kuda ode od mene rajka ljubavi. Sviraj, plači Burduš, pevaj, drugom pevaj, jer kroz pesmu svoju iskazuješ jad. Sviraj, plači Burduš, pevaj drugom, pevaj, jer kroz pesmu svoju iskazuješ jad. Kud god kreneš od mene, ja ću da te pratim, jer zbog tebe bolujem, dobro znaju svi. Sviraj, plači Burduš, pevaj drugom, pevaj, jer kroz pesmu svoju iskazuješ jad. Sviraj, plači Burduš,
pevaj, drugom pevaj, jer kroz pesmu svoju večno živiš mlad. Kako ste, Burduš? Gledao sam vas na televiziju. Bili ste odlični. Voz za Minhen polazi u 23:18. Ukoliko nemate rezervaciju, ja bi vam... Ne treba mi ništa. Ništa mi ne treba. Dobro. Hvala. Dobro, dobro. Ja sam... Sad bi teo da mi pomogneš. A ranije nisi teo. Ima li posao majstor? Pa tako, ima i nema. Tako se uzme. Ako, hvala Bogu, samo da se radi. Najgori kad se ostane bez posla. Onda bolje murtav nego živ. Jel' tako, brate slatki? Pokazi voznu kartu. Jel' druže, jesi ti čuo za trio La Campanella? Ne interesuje me, nic sam čuo. Daj voznu kartu. Daj. Pa, probušio sam. Probušio si kartu, šta ćeš da radi sa probušenu kartu, šta će ti? A ja nosim deci da se sigraju. Ko cvikao kartu? Ja! Molim vas, gde je WC? Pravo pa levo, po nama. Hvala. Brate, daj mi jednu cigaru. Nemam, ne pušim. Ako, to je bolje za zdravlje. Moram da stavim te ciganske burgije. Nemoj ti da vređaš cigane, jel znaš? Čuješ ti kartu! A šta ako nemam? Gospodine, za Boga, pazite, ovo nije vaša ruba, je vagon li. Pa znam ja šta je vagon li. Pa ko vas pusti s tim čudom u voz? Gospodje, ovo nije čudo, ovo je moj bas. Pošteno svirim za lebac. Gospodje, šta čovek? Interesantno da niste poneli i klavir. Ne znate vi, gospodje, šta je bas? To je instrument sa duboku dušu. Kad mu puknu dve žice, opet sviri moj slatki bas. Sa pola duši. Milicija! Milicija! Šta mu bi? Gde ću sad? Kuku! Šta mu bi, sesto slatka? Ima svakojakog sveta. Milicija! Milicija! Sestro, daj mi tvoju kartu. A ti se skloni u neki kupe do Male Krsne, ljubite, brat. Šta si mislio? I ja se švercujem, kolega. Čim najđe, pitam gde je WC i doviđenja. E, jebi ga, le. Stani, sad ću da ripim, pa ću da vidiš. Sad ću da ripim ja, pa ću da vidim svoga boga. Ili da ripim? Nemam para, brate slatki, pa da kupim kartu. Nemam, nemam ni za lebac. Jo, sad ću da ripim, sad ću da ripim, sad ću da ripim pa ću da vidiš. Jel da ripim, a? Daj mi čašu rakije, hoću da se napije. Neka redostaju svi,
puca. U tvoje srce neverno, neka redom znaju svi, da mi sad ostavljaš ti. Neka redom znaju svi, da mi sad ostavljaš ti. Daj mi flašu rakije, hoću da je razbije. Tebi u glavu. Neka redom znaju svi, da mi sad ostavljaš ti. Neka redom znaju svi.